Da krenemo malo danas onako na slovo da vežbamo. Pa slova K da krenemo, puna sezona K Kajsija. Pa K kako ste? Pa dobro. Pa K Kotlić, najgore mesto ovdje danas koje smo mogli izabrati. Teško, teško. Mesto je jako teško. Danas pored vatre nije lako. Nije. Nije lako, ali izdržat ćemo i to. I do sad smo izdržavali nekako, pa i sad ćemo. Kad smo prošli put pričali priču o trofejima i o lovačkom oružju, dogovorili smo se da dođemo i ovdje do vikendice da pokažemo kako je smišljena, kako je uređena i da vidimo ko se ovdje okuplja, ko su ti ljudi, šta rade oni ovdje. Pa, to smo i drugari, uglavnom lovci, no ima i oni koji nisu, ali bit će. I oni će postati. Kad uđe u naš krug lovaca, moraju da postanu i oni. Kad tada li će postati? Ako ne love divljač, ići će s nama. Voli se da otkrijemo gledalcima ovo mesto za zasedu, gdje smo? Mi se sad nalazimo preko, pored Tise, preko od Bisernog ostrova, od Bačkog gradišta prema Bisernom. Jedna oaza mira, čiste vode, ekološki čista voda, najčistija voda u Vojvodini sigurno, pa možda i šire. Znači, nema zagađivača, nema ništa. Dužina je oko 24 km i tu se mi kupamo, družimo i tako, sve što ide sa tim. I ne prska neka i sije? Naravno, naravno. Šta je u Kotliću? To iz ove vode? Pa jeste, to je riba odavde, pošto se mi malo bavimo i pecanjem i tako mora da... Kako mora da bude? Se upunjava druženje, kako ćemo drugačije? Ko je kuvar? Ja, danas ja. Ali menjamo se, menjamo se. Jeste podelili po specijalnostima? Nismo, kako, na koga dođe red. Pošto sad ovo teško, izdržavamo svi, pa onda moramo se... Laka hrana. Jest, laka hrana. Meni je danas voćni dan. Znači ovde je dobar... Dobra je i riba, pošto je čista voda, pa ima i smuđa, i štuke, i soma, i šarana, i ima. Samo treba biti dobar pecar. Treba umeti. Pa umeti. Ajde mi kako ste umeli da osmislite ovaj prostor. Možemo. Čija je ideja? Ideja je moja. Da, ona se rodila i jedne zime, pre 28 godina. Jednostavno, vidio sam kod dva drugara te burade, šta ćete raditi sa tim buradima? Pa kao, pa htjeli smo da pravimo vikendic, htjeli smo nešto, eto, u toga ništa. I ja kupim od obojice i dovedem tu, naravno da je tu bilo čuđenja u smislu kao da, šta ćeš sa buradima, kako ćeš tu krevet da staviš, kako ćeš ovo, kako ćeš ovo. Uglavnom, imao sam tu zimu da razmišljam, pa smo na proleće i krenuli sa radom i sa pričom i dobro je to, eto, ja sam zadovoljan kako je to ispalo sve. Naravno, bilo je tu i tehnički problema, pošto su buradi umoterisani iznutra, pa majstor se nije radao kad je umoterisao bure iznutra, naravno zbog higijene i... Nije zamišljao da je Diogen? Nije, majstor nije, a ja ponekad. To je jedno bure. Kolike su zapremine? 8800 litara je svako bure, burad su jednaka i bila su u upotrebi do malterisanja. Pa jedno možemo pogledati drugo, drugo je malo drugačije, osmišljeno. Ko boravi u njima? Pa uglavnom ja sa porodicom. Ima gostiju? Naravno, tu su moji drugari uvek. Šta kažu kad prespavaju, kako im je? Pa čudno je to uopšte spavati u buretu. I kad nekom kažeš imam vikendicu od bureta, ne veruju ljudi. Jednostavno, ne padaju im na pamet dok ne vide kako to uopšte može. Ili kako je to bure ili takva slična pitanja. Idu u celoj toj priči. Koliko su stara burati? Ne znam, ne znam. Sigurno su stara. Puno je... Ta burad se nisu pravila u skorašnje vreme, a oni su ih izbacili, kažem, pre 30 godina. Prvo je to bila samo jedna soba i kuhinja. Obložena asurom, to je rogozom iznutra,
pa pokrivena trskom, onda proktevi rasli, deca rasla, pa sam napravio onda dve sobe, pa kuhinju dodao i naravno onda trska... Hoće mi pokažete? Hoću, hoću. Ja se bavim lovom, pa se bavim i pecanjem, naravno. Ovo je stari alat koji se nekada koristio u ribarstvu, koji su koristili profesionalni ribari. Naravno, sada se to više ne koristi. Čist, to je ukras. To su koje kakve mreže, metnice, keca, gruntovi, sačme, meredovi, sačma veća, manja, gruntkorn i tako. Sekira za led, ne znam, igle za krpljenje mreža, ostve. Koliko vam treba sad, recimo, vremena da okupite ovako društvo? O, društvo se lako skupi. Dosta tri minuta? Pa ja mislim da i mnogo. Samo dogovori... Jesu brže od vatrogasaca? Pa uglavnom, od naših sigurno. Naši sigurno. Ko su vam drugari? Ajde, predstavite mi. Pa imam tu drugare iz Gradišta, iz Bečeja, i Žablja, i Čuruga, i Novog Sada, i... Uglavnom kažem, to su... Ovde su sve lovci. To je bila jedna parcela mog oca i posle toga kad je on umro, počeli smo da prvo ja i brat podelili, pa onda prodao malo brat, malo ja. I uglavnom, tako... Ima nas četiri komšije i družimo se. Kupamo, družimo se. Koliko vam traje sezona ovde? Pa sezona je ovde tokom cele godine. Mi i kad zimi se okupimo i napravimo priču posle lova i svako doba založi se vatra, skuva kotlić. Kako Gradištanci ovo zovu? Ovo je Gradištanski lomprug. Ja mislim da samo u Gradištu zovu lomprug, inače svi zovu molo i splav ili već kako. Kod nas je to lomprug i dobro je što je tako i treba pamtiti to i znati da smo u Gradištu na lomprugu. Čiji je ovaj novi? Ovo je mog prijatelja Zorana, a ovo je moj. Se menjate ponekad? Naravno, naravno. Kad se zabunimo, pa... Kakva je voda, šta kažete? Voda je stvarno čista i vidite i sami, kupaju se ljudi. Priroda je lepa, nezagađena i što je još važnije, ima ribe. Kad sednete ovako, o čemu najčešće pričate? O običnim poslovima, o običnim druženjima, o pričamo svemu i svačemu, kao i svi ljudi. Prvo pokušavamo da zaboravimo svoje obaveze i posao i zdravlje, pa nadoknađujemo to sa ovakvim druženjima i pričom. Da li se jedite? Pokušavamo da se ne jedimo. Eto, nama jede za sutra. Jeste, jeste.